Kosovo i Metohija, Drenički okrug. Opkoljen isključivo albanskim naseljima, ovde se nalazi manastir Devič, mesto molitve od 15. veka. Đurađ Branković sazidao ga je tamo gde se u šupljoj bukvi podvizavao Sveti Joanikije. Mnogi su posle molitve nad njegovim moštima koje se čuvaju u manastirskoj crkvi progledali, nepokretni prohodali. Čuda Svetog Joanikija Devičkog ovde su dovodila ne samo pravoslavne, već i Albance, sve do 1999. kada je opljačkan, razbijena ploča na kivotu sa moštima čudotvorca, ikone oskrnavljene. I pre prolaska kroz uzanu kapiju, jasno je da smo na posebnom mestu, do koga smo došli uskim planinskim putem. Manastir koji okružuje gusta šuma i pet sestara čuva kosovska policija. Igumanija Matija Anastasija, žena koja u manastiru živi od svoje 12. godine, retko se pojavljuje u javnosti. Na razgovor za Sputnik ipak je pristala, kada se posle dužeg razgovora uverila da su nam namere dobre. Moli nas da praštamo, jer nikom više ne veruje, najmanje novinarima. U pogromu 2004. oko 1000 albanskih ekstremista nasrnulo je na svetinju. Spaljena je u prisustvu vojnika KFOR-a. Monahinje su tek pod pretnjom silom napustile svoj dom, ali su se ubrzo i vratile. Posle mesec dana ubeđivanja naših kristijanih da mi želimo i da smatramo da se možemo vratiti u svoj manastir, to se i ostvarilo, došli smo u kontejnere i počeli iz početka, ko zna koji put u istoriji. Zato to je dokaz da nikada ne treba pomisliti da je nešto nemoguće. Teško je i nema razumevanja, ali mora se biti istrajno i moraju se privoleti oni koji nemaju razumevanja i ne osjećaju i ne vide od nekih, obuzeti su ko zna kojim brigama, beskorisnim, a ne vide ono što je najvažnije. Ne samo za duhovnost i za one koji vjeruju, nego za narod kao narod, državu kao državu, prostor koji nam istorijski i po svim mogućim pravilima pripada. Iako su se okolnosti promenile i sada smo ovde bezbedni, oni koji žele naše od toga ne odustaju i sada se opet dešavaju neke vrlo konkretne stvari oko kojih nema baš nekih velikih uzbuđenja. Ja ih ne primećujem u ovom našem svetu. Nema nekog velikog uzbuđenja zbog toga što se služi u nekoj našoj crkvi. To me pomalo plaši. Jel razmišljate, imate li uopšte informacije o tim stvarima? Naravno da imamo, čak ne moramo imati ni informacije, mi to vidimo i doživljavamo, to nas okružuje, ne moramo pročitati neke vijesti, čuti, mi to sve vidimo, to nas okružuje. Kako probuditi one koji spavaju? A oni koji su na izgled budni i rade na štetu svog naroda, njih ne treba buditi, njih treba onemogućiti. Zaista bi želela da kažem nešto što bi bar jedan broj ili što bi bar ohrabrilo one koji misle ispravno, da se ne plaše. Jer je Spasitelj rekao, ne bojte se,
sveta, ja pobedik svet. A da Kosto, da li smo obavešteni? Pa nešto je, jesmo. Za sve se više bori, osim za svoju zemlju. Za delove svoje zemlje, za svoj narod koji strada, za sve se više bori. Traži se neka pravda za onaj koji su na slobodi. Treba im i treba tražiti i za njih. Ali treba početi od ono što je najvažnije, ostalo će doći. Samo po sebi će doći. Ako bismo mi uradili ono što je potrebno za opstanak crkve i njenog naroda na ovom prostoru, onda sve ostalo bi došlo kao poklon. Nekada davno, dok je još ovde Kvor obezbeđivao manastir, videli smo jednu scenu, ceo svet je video, pošto nisu znali ko su oni koji ih pitaju, mladi Albanci su rekli sve, prikazujući građevine ostatka na ekonomiji manastira kao svoje. I govoreći šta treba raditi sa Srbima na Kosovu i Metohiji. Oni nisu promijenili mišljenje. Tog istog momenta i nama su se postavilo pitanje šta je to Kosovo? Nisam odgovorila na to pitanje. Rekla sam samo kratko, Kosovo je Kosovo. Ali, to je razumeo mali broj. Trebalo je odgovoriti tako da razumeju i ostali. Šta je Kosovo? Za neke provincija koju treba oteti od matičnog naroda. Zauzeti je, a svi znamo, da je teže braniti nego napadati. Onaj ko napada, onaj ko želi oteti tuđe, ako ne uspe, ništa nije izgubio. Ali onaj koji brani, ako ne uspe, on je izgubio. Za neke druge, poligon na kome oni odmeravaju svoje snage i nimalo ih nije briga ni za jedne, ni za druge, ni za one koji čine nepravdu, ni za one koji ih trpe. Oni tu gledaju samo svoju korist. A za one kojima je to sve, kojima je to zemlja njihovih dedova, pojam i srž postojanja, kojima kad god nešto veliko treba reći, uvek je Kosovo kao izreka, kao simbol, ravno kao Kosovo. Izgigbo smo ko na Kosovu. I lepo i duboko kao Kosovo. Simbol duhovnosti, simbol svega. Čini mi se da u posljednje dve godine jako se insistira na tome da se konačno reši ovo pitanje. Pa sad možemo da čujemo razne predloge koji su
vrlo, u najmanju ruku, zanimljivi. Evo sad smo čuli predlog neke Amerikanke da se uzmu te crkve pa da se premeste na neko drugo mesto, a čuli smo i predlog o razgraničenju, da se povuče neka linija pa da se ljudi presele. Kako razmišljate o tome? Da, možda nemam pravu stručnu reč za tako, ponižavajući predlog. To nije predlog, to je samo, svi znamo da to ne može da se uradi, da se neće uraditi, ali to je sa tim predlogom nas neko kogod taj bio ponižava. A i sva ta ubrzanja, šta rade recimo, recimo, što rade sportisti na terenu? Kad se ubrza ritam, svi ga ubrzavaju. Ubrzavaju ga, recimo, sad neko ubrzava ko želi. Ubrzajmo i mi, svi. Odgovorimo na ta ubrzanja. Odgovorimo im. Dočekajmo njihovu loptu i vratimo je natrag, vratimo i njima, onima koji su poslali. Bez borbe se ništa ne može. Ako je car Murat znao da se ne može zadobiti carstvo, zadobiti tuđe na dušeku sve duvan pušeći, moramo i mi to znati kao hrišćani koji ima mnogo više. Nije ni greh, ni nepravda stajati svoj na svome i braniti se ako do toga dođe. Zašto smo mi to zaboravili i previdili, zašto nismo uradili ono što su uradili naši dedovi i pradedovi. A malo pre rekao ste, pa ja misao mi je odlutala da treba sve premjestiti. A dobro, recimo da premjestimo. A šta ćemo sa kostima naših predaka, kosovskih junaka i uopšte naših predaka? Šta ćemo sa njima? One zrače. To što su porušili spomenik, spomenik je kamen. Spomenik je kamen, ali ali njihove kosti su tu. Vaš svet je ovaj ovde ograđeni prostor, ali znamo da je ovaj manastir nekada, a i sada, je bio jako bogat zemljom. Da li išta od toga može da se obrađuje i od čega uopšte živite sada? Ovaj manastir, koliko god da je mali, bio je zapašen i za vreme moćnika, careva, kraljeva, a posebno je narod imao veliko poštovanje prema manastiru u vremena kada smo 500 godina morali, neki su morali bežati, mnogi su i ostali i opstali. Oni su ostavljali zemlju u manastiru na čuvanje. Zato manastir Drević ima najveću, stotine hektara, najveću površinu na Kosovu i Metohiji od svih crkava i manastira. Pošto je komunistička vlast oduzela manastiru mnoge posede i ostavila samo jedan deo, trenutno manastir zvanično poseduje 18 hektara obradive zemlje i 30 hektara šume. Pored 30 hektara šume, manastir nešto dobije drva za ogrev kao donaciju, nešto dokupi kada zastane. A vidimo kako se iz manastirske šume svakodnevno odvoze drva na prodaju. Pitate kako opstajemo. Eto, sada smo uglavnom upućeni na ovaj unutrašnji krug porte. Malo iza zida imamo neke male bašte koje obradimo. Pored 18 hektara
obradive zemlje. Obnovljen je evo ovaj konak i ovaj dole. Nešto je urađeno na crkvi kao pod i to. Takođe i ovaj konak isto odrađen preko donacijom preko crkve. I tako, tako je jedan mali deo obnovljen, a imali smo obećanje da će se obnoviti sve što je uništeno 2004. Samo to je jedan od dokaza od mnogih da se ništa ne radi i da obećanja nisu ništa, da su obećanja prazna, bilo od koga dolazila. Na, recimo, na ekonomiju je potrebno sada ograditi 4000 metara, ali sva lakša ograda bila bi preko noći uništena. Svaki rad koji bi se tamo obavio bio bi preko noći, ako bi se posejalo, bilo bi preko noći pregaženo. Tamo igraju fudbal, sjeku rastinje koje se može iseći i napasaju svoju stoku. A za ogradu koja bi koliko toliko značila, to bi bio jedino zid, ali zato nema sredstava. Moram reći, ja sam rođena u Srbiji, u Valjanskoj kraju, ali se ponosim da kažem da sam sa Kosova, jer sam ovde odrasla, jer je ovo moja zemlja, jednako koliko je moj rodni kraj, ako ne i više od toga, a svakako više od toga. Kad kritikujem ljude u užem delu Srbije, ne u Srbiji, nego u užem delu Srbije, i ovo je Srbija, onda imam prava na to. Eto, kad bi razmišljali o tome, svako malo, malo bolje stojeće domaćinstvo moglo bi platiti jedan metar zida. To je 4000 domaćinstava. Zar je to mnogo? To ne bi bilo ništa. A manastir bi imao svoju ograđenu ekonomiju koja je udaljena odavde, jedan kilometar. Kroz nju protiče reka koju su ljudi u Metohiji navikli da zovu Devička reka, inače se zove Klina. Iako ne mogu da obrađuju svoj posed, nikad nisu gladne, jer Bog se brine, objašnjava nam igumanija. Od kada je kao devojčica došla u manastir, pamti košnice u kojima uvek ima meda. Život se posle pogroma nastavio, ali su u Porti 15 godina kasnije i dalje tragovi nasilja nad ovim svetim mestom. Magla padnala v dolina, od njuma se ništo ne vidi. Da, upravo to je bilo sve uništeno. Sve su 2004. godine porazbijali. A uvek se pitam kojim čudom nisu došli do moštiju Svetog Joanikija kad su razbili kilt. Zato što Sveti Joanikije po predanju je sahranjen u dubinu od 3 metra. To je, tako je po predanju i mi tako vjerujemo. A da je tu dokaz su mnoga iseljenja i mnogi odgovori na molitve onih koji su tražili pomoć od Svetog Joanikija, kao i vekovni opstanak ovog manastira. Znam da su i Albanci često dolazili da se poklone moštima. Jesu dolazili, jel ih ima sada? Baš često su dolazili. Jel ih sada ima? Vrlo rijetko, par puta godišnje. Vrlo rijetko.
Kako reagujete? To me interesuje. Svaki je čovek slika Božija, ali opet s obzirom na svo to iskustvo strašno koje ste preživeli. Čovek se trudi da u drugom čoveku vidi čoveka. Ali to ponekad nije lako. I taman mislimo da smo blizu cilja, a ni urade tako nešto da nas tako reći vrate na neki početak. Ne možemo mi reći da ih mrzimo. Šta imamo od toga da ih mrazimo? Nekada isto davno neka francuska novinarka, ali nije imala dobrog prevodioca, nismo se mogli dobro sporazumeti. Odmah posle 2004. bila je uporna da zna jesmo li mi njima oprostili. Ali to nije bila tema. A to recimo da smo im oprostili. Hoće li oni zbog toga biti manje zločinci? Njima treba objasniti da ne čine to što čine ili ih sprečiti. Sprečiti ih. Pitamo se kako. Kako god, onako kako mora. Onaj ko čini zlo mora se sprečiti. To je sve. I nema nikakve veze da li smo mi njima oprosili ili nismo ih oprosili. Mi tražimo zaštitu od njih. A kako? Onaj ko je za to odgovoran zna koja su to sredstva. Evo koliko malo pre možda se snimili našom greškom. Napao vas je pas. I mi smo ga onda omogućili da vas dalje napada. Boga mi me dobro ujao. Pa, veruje. Ali pravi čuvar. Verujemo, ali stvarno je bila velika greška, nesporazum. Sestra koja je to uradila nije znala da još uvijek ima prisutnih ljudi sa strane i to se desilo. Nama je drago da znamo da noću imate pravog čuvara. Samo nemojte bucka da puštate, on bi mogao i da me pojede. Razumemo oprez monahinja. Razmišljamo o tome kako li je ovde u neprijateljskom okruženju provesti noć posle svih strašnih iskušenja, straha kroz koji su prošle, sa kojim svakodnevno i dalje žive. Ali i o činjenici kako samo 5 žena, od kojih samo jedna nije u ozbiljnim godinama, uspeva da održava manastir uz neprekidnu molitvu. A kažite mi, od čega zavisi broj monahinja u vašem manastiru? Jel vas 5 može da... Pošto sam videla jednu mladu monahinju, jednu jeste. Dosta stariju. Pa vidite, to zavisi od lične volje. Nema određivanja. Svi smo mi došli samo zato što smo mi tako želeli. Dobro, recimo da je kod nekih spontano, ali važno je da svako želeo živjeti monaškim životom, a eto, Bog ga usmerio na ovaj ili neki drugi manastir. I tako. Ali, Bog se brine. Ovdje na Kosovu postoji jedna divna izreka da nekada kad nešto pitamo ljude nešto da li imaju, nikada ne reći da reći da nemaju, nego da će Bog. Naravno, ako budemo tražili, dobit ćemo. Tražite, ište, dobit će se. E sad, možda nekad i ne možemo dobiti ono što tražimo, jer je drugačija Božja volja, jer Bog ne dela silom kao ljudi. Naša dobra je volja da li ćemo služiti Bogu ili nekim drugim idealima ili... Ne znam koliko prosječan čovjek danas uopšte razmišlja o tome kome služi. Znate, kad mu je nametnuto da živi tako brzo, da stalno razmišlja kako da zaradi više novca, kako da ode na bolje mesto na letovanje, kako da
ima veći automobil. Da, nažalost, svaki automobil, ljudi recimo kupe ko zna koliko skupa automobil, čak i oni koji ga posle toga malo koriste, kojima za nekoliko godina ostaje trećina od te vrednosti. Ali eto, svakako je potreban automobil, posebno u ovakvom vremenu gde je nemoguće, gde ga svi imaju. Bilo je lako ići peške kad je išao, bar veliki broj peške. A sada kada niko ne ide, zaista bi bilo neizvodljivo da neko krene peške. Patrijar Pavle je prošao peške, ko zna koliko puta prošao peške Kosovo, ali ne znam šta bi sada uradio. Svakako bi uradio ono što se ne može izbjeći, što se, kako je on nekada govorio, zašto se nema kud. Ali kažem, eto, trošimo novac u nešto što pre svega nije rentabilno. Sve ostalo na stranu. U ubrzanom vremenu pojavljuju nam se tako neki ljudi kao svetitelji sa svojim savetima. Ja se makar setim sve češće našeg blaženopočivšeg patrijarha Pavla. Znam da ste imali poseban odnos, da je on rado dolazio ovde, bio vaš episkop više od 20 godina, je li tako? Da, mislim 30. Punih 30? Da. Verujem da ga se setite u molitvama. Da li razmišljate o tome šta bi on rekao sada u ovom ubrzanom trenutku? On bi rekao kao prvo da je čovjek i njegovo spasenje najvrednije na ovom svetu, ispred građevina, ispred svega toga. Ali šta se iz toga zaključuje? Čovek koji je na to spreman, on je spreman na sve, i na očuvanje i na jer. Čovek koji živi po Bogu, on će uraditi sve na dobrobit svoga naroda. Sveti apostol Jovan, apostol ljubavi, kaže: ako neko kaže ja volim Boga, a brata svoga mrzi, laž je. Kad ne vidi brata koga vidi, kako će voleti Boga koga ne vidi. Ako nam je ova zemlja škola, ako štiteći čovjek prvo voli svoju porodicu, pa svoj grad, pa onda svoju zemlju, pa ceo svet. Ali prvo voli svoju porodicu. Znači, ne može reći ja volim ceo svet, a ostaviti svoju. Ne možemo mi reći mi smo dobronamjerni, mi hoćemo sa svima mir, a ostavili smo svoj narod da strada na ovim prostorima, ne ukazujući mu skoro ni najmanju pomoć. Dok smo se upoznavale, rekli ste mi u razgovoru da bi bilo dobro kada bi se našim ljudima omogućilo da se vrate. Koji bi to bili uslovi da čovjek kome je glava bila dva puta u torbi da se vrati ovdje, po vašem mišljenju? Bezbjednost, ali se pitamo kao ko to može omogućiti. Pa mislim da je država jednog naroda kome on pripada dužna zaštititi ga na svakom mestu, čak i na tuđoj teritoriji, a kamoli na svojoj, i obezbijediti mu bezbednost. Kažemo da je nemoguće. Nije nemoguće. Ništa nije nemoguće. I baš rekli ste da se sada čini sigurnim, odnosno sigurnijim.
Pa evo recimo, na primjer, dođe neko i bez ikakvog prava nad nama sveže nam ruke. Sveže nam ruke. Onda prolazi vreme, prolazi i on nekako bude neke bolje kao volje i oslobodi nam jednu ruku. A mi srećni. I ne pomišljamo da nije imao pravo vezivati nam ruke i da ako nam ih je oslobodio, trebao nam je osloboditi oba dve i da ni jednom trenutku nisu nam smjela biti vezane ruke. Eto, to je to što mi sada vidimo. Mi smo sada srećni što možemo, istina ne baš bezbjedno, ali možemo sesti u auto i otići recimo u Mitrovicu. Ponekad najčešće nezapaženi, ponekad i sa raznim gestovima, bilo da je to pretnja, bilo da je ushićenje zbog nečega što se može očekivati u narednom vremenu, naravno na našu štetu i tako, ali eto, recimo bolje od onog prethodnog da nismo mogli ni korak bez obezbeđenja. Napuštamo Devič, okrećemo se Dreničkoj šumi koja je rasula sve boje jeseni. Sa zidova crkvice posvećene Bogorodičinom vavedenju prate nas oči jedinstvenih fresaka i Matija Anastasija. Pitamo je na rastanku ima li još neku poruku za naše gledaoce. Mislim da ništa više ne treba reći o ovome mjestu. Mislim da ste to sami zaključili, da ćete to sami opisati, da ovo mjesto i svaki kamen sam od sebe svedoči. Da manastir sam od sebi svedoči, pa bi naše reči bile male. Da 6 vjekova njemu svedoči, a mi smo samo neko ovde u prolazu, ali trebamo sačuvati za one koji će doći posle nas, kao što su i oni koji su bili pre nas, sačuvali ovo za nas. Ako budemo s Bogom, Bog će biti s nama, a ako Bog bude s nama, ko će protiv nas?